Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije o poznatima samo na Red TV-u. Moje ime je Lana, a vi ostanite u narednih nekoliko minuta i pogledajte šta smo vam spremili za današnje izdanje emisije WhatsApp. Revio Martini Vesto by Boško otvoren je 49. Belgrade Fashion Week. Ovo je takođe bio i Boškov jubilej, 30 godina rada u modnoj industriji. Tamo smo sreli brojne poznate ličnosti, a ko je sve posetio ovu reviju, gledamo u nastavku. Ali da nemam pojma, ja sam umoran pre svega. Dobro bi mi došli ne dani prošli nego nešto ovako da mi jucne malo. Zadovoljan sam, pa znaš što, vidio sam da publika reagovala, da se smijala, da se aplaudirali. Lepo se odreagovali na Jelenu Petošević i na Jelenu Zanu. Tako da modeli su samo upotpunili to da bude, da utisak se ne pokvari, nadam se. Dobar svoj muzike, pa ja inače kad pravim modele, kad slušam muziku, gledam filmove, malo putujem i to je to. Evo dobro. Razgovarali sa nekim prijateljima, šta su vam rekli? Jesam, u stvari, evo, Miša Obradović je radio reviju, a radio je tako što su neki moji prijatelji iz Moda Sveta Zorana i drugi njena koliko žena došli juče da probaju, probao, sve mu dobro sve, pa što ne radiš reviju. Dušan Petrović juče radio iz prošli put, tako da je to, to je to. Da vas pitam, odakle inspiracija za ovoliko različitih? Imaš neko lakše? Ne, ne, šalim se, pa znaš šta, ja volim da u stvari radim to što radim i ne samo da pravim modele, nego da posle biramo ko će to da ponese, da li će Milica neki ima neke buškoju muziku, tako šta, a tako da ono što voliš nije teško. Ništa gublje nisam mogla da ti kažem, ali ništa pametnijeg se nisam setio. Ali ja sam primetila da ima mnogo modela koji je žene, evo ja. Pa, znaš šta, sad i jeste taj trend 80-ih. 80-te su, ono, cross-dressing godine. Evo, ti nosiš tipično muški sako, samo malo izdužen, prilagođen ženskim potrebama, ali to je to. Da li će biti više njih nekih ženskih modela? Neće. A ne, znaš zašto neće? Žene, trebaš da bi pravio za žene, treba da si dizajner ženski. Jer ženska odela imaju svoje pravila. Svako odelo može da ponese i muškarac i žene i da ga prilagodi sebi. Ali vidiš, ovaj njen sako je drugačiji od muških sakova. Da, večeras je jubilej, kao što smo čuli, koliko ste ponosni na toliko prostu karijeru? Ja nisam ni znao, to me Nenad podsjetio namerno da imam toliko godina, šalim se. Na 30 godina, pa da, ima toliko, ali nema veze, prolazi onako vreme. I ono što jeste, tačno to shvatiš kad imaš malo više godina, jedino što ne možeš da kupiš je vreme. Tako da uživajte u svakom trenutku. A ja moram sad odem da uživam u trenucima koji slede. Grlo mi se sušno. Mnogo vam hvala što se gleda. Hvala vam, Boško. Ovo je haljina koju već neko vreme imam u svom ormanu i potpisuje Tijana Žunić, koju obožavam, i poslovno i privatno. I čekala sam neku specijalnu priliku i evo, odlučila sam se da večeras doživi svoju premijeru. Koliko ti voliš da posećaš ovakve događaje? Zavisi kako kad. Generalno volim da ispratim našu modu, naše dizajnere, kreatore sa kojima sarađujem već godinama. Samo što ume ponekad da se to nekako namesti kada je period najsadržajniji, ali eto, večeras sam morala da dođem da podržim svog Boška, koga neizmjerno cenim, volim i poštujem i jedno čekam da vidim šta nam je to novo spremio. Da li ti voliš da ideš u šoping i, na primjer, da li si od onih žena koja ide kompulsivno ili znaš tačno šta ti treba? Kao mlađa sam dosta kompulsivno kupovala, dok nisam shvatila u nekom trenutku da imam toliko toga da ne mogu da uklopim jedno sa drugim
jer se obično uhvatim za najekstravagantnije komade, a na primjer nemam najosnovnije. Tako da sam, hvala Bogu, promenila način kupovine proteklih nekoliko godina. Mada moram priznati da me malo online kupovina razmazila, jer prosto sve me više umara to isprobavanje, čekanje, razgledanje. Pritom ja sam temeljna u svemu što radim, pa i u tome. I onda ja ne mogu da pogledam samo par komada, nego sve živo. Tako da sam više okrenuta ka online kupovini u poslednje vreme. A da li voliš možda da se konsultuješ sa mom? Kako mi ovo stoji? Da li trebam ovo da kupim? Više on voli da se konsultuje sa mnom, zapravo da. Ja njemu pomažem u kupovini, a ja uglavnom znam šta mi stoji, šta volim, šta mi treba, šta ne. Eventualno sa stilistom koji je takođe upoznat u to šta imam u ormanu, pa da li mi je zaista nešto potrebno ili ne i da li je pravo ulaganje ili ne. Kaži mi, ti si vredna uvek, da li radiš već na nečem novom, šta planiraš? Ovo leto će zaista biti posebno, jer neće biti dan pauze, bit će mnogo nastupa. Prvi sada, 20. maja u Sarajevu, koji ne mogu da dočekam, obožavam ovaj, taj grad i te ljude i zaista bit će najbolji mogući početak ove sezone, a istovremeno ćemo završavati i album Prvenac. Tako da sam posebno uzbuđena i mislim da će me ljudi zaista upoznati u potpuno drugačijem svetlu. Sada gledam da to bude 10 novih skroz pesama i da predstavljaju mene baš u ovom trenutku. Biće i nešto malo žustrije, energičnije, agresivnije, ali isto tako i neka emotivnija i nežna strana koju sam malo zapostavila, moram priznati, proteklih nekoliko godina, ali sam se baš zbog toga i uželela. A koliko vam je udobno spita s obzirom da vidim da volite na nastupištima? Da li trpite zbog dobrovića? Trpimo, naravno. Ne trpimo nikada. Zbog lepote se trpi. Dobro. A nemoj da lažiš. Ne, ja štikle ja da moram da... Ja ne podnosim štikle, ja štikle nosim samo kad moram. Najbolje se osjećam u ravnoj obući. A Gordana je takva jedna seksi, vrcava, gospođa. Ne, ljubavi, Gordana je mala. I onda Gordana... Mala žena od velike slađa. Da, samo ti kažem, nisi ništa tako odvratno videla kao mene u baletankama. To nisi nikad u životu nešto tako odvratno. Ali znam po patikama, lepa si u patikama. U patike su drugo, ali baletanke kao idiot, kao hobbit. Anženijal. Šta još voliš da uložiš? Koji ti pamatiš? Volim cipele i to mi je... I volim jakne. Te gornje, ovaj, kao... A ove krpe, ovo što, znaš, što se troši sezonski, mislim da su dobre pantalone, dobro skrojene, uvek... Pantalone, uvek farmerice, ali pantalone uglavnom. Dobar ulog, ali obuća je uvek kod mene, mislim, i najskuplja. Pa dobro, sve u zavisnosti od vremena, od vremenskih uslova. Ja kad je toplo, ja volim da nosim one lepršave haljine, duge haljine sa šlicevima. Koje se meni inače vuku po zemlji, a njoj su kratke. A meni su uvek kratke. A koliko volite da idete u šopu? Ne volim. Pa previše volimo. Ja volim previše i moj muž ove smatra... Suprotno si se privlače uvek tako bilo. Inače smo buduće žene nas dve. A da li zovete jedno drugo, da li mi ovo valja, da li ne valja? A ne družimo se toliko intenzivno, ali se volimo. Ali se volimo. Iskreno ti kažem, najviše volim idem u šoping sama. Nikad ne idete u šoping sa muškarcima i decom. Znaš ti, ja sam ja te pričala što se meni desilo sa Leontinom u Beču jednom. U šopingu? Mm-hmm. Mogu da zamislim. Ne, želiš da znaš. Ja sam ušla zajedno sa njom i u 45. minutu sam dobila nervni slom jer je ona morala da se uhvati za svaki mogući artikal. Ja imam kumu tako. Tako da moja kuma Jelena i ja smo dva puta otišla i ja sam rekla šta pipaš više, hoćeš i da kupiš? Kupi pa ne nešto. Da vidim. Pa rekao, bre, ja kad uđem, kad vidim ovako s vrata, dobre. Kad uđem i pogledam ja radnju, vidim kupujem. Da li mi se sviđaju boje, da li mi se sviđaju modeli. Da. I bežim napolje. Ja kupujem, recimo, samo kad mi treba nešto. Znam šta da idem da kupim. Ja kupujem i kad mi ne treba. Obožavam da kupujem kad mi ne treba, tad najlepše kupim. A kad se lako ne rediš, šta gledate u nam što je najviše? Gledam stopala i cipele. Da, ona voli stopala. Moram da priznam i grozno mi je kada vidim da su manekinkama dali lošu obuću. Da. Žao mi ih je strašno jer mislim da žene ne mogu da hodaju lepo i pristojno ako nemaju dobru obuću. Čemu se nadate da će ti sada?
spektakl kao i svaka kolekcija Boškovski. Boškovski sad će da... A ženska ili muška revija? Pa to je unisex. A sve, sve što on radi, to je unisex. Mislim, ono, Martini Vesto. Eto, ja se vas da radujem ovaj, Boškovim revijama, a i ovo je lepo, posle dugovog vremena zapravo da, da se ponovo vidimo na ovakvom jednom mestu punom radosti. Pa, mene čeka jedan divan projekat u Beogradskom dramskom pozorištu, pored ove tri predstave koje trenutno igram, koje su zaista ovaj, hit u Beogradskom dramskom pozorištu. To su Mississippi, U raljama života i Living Room. Treba da radim sa Ivicom, u septembru mesecu, takođe predstavu Dostojevskog idiota. Snimam, treba da, da se nastavi o serija Kalkanski krugovi. Snimam jedan zanimljiv, kratak film, jedan master film jedne mlade studentkinje iz Novog Sada. Nemirni, to je serija koju radi Darko Nikolić, takođe snimam i produžetak, odnosno nastavak Ludi godina. Vrlo radno. Da li će biti vremena za neke odmore? Da. Da, svakako. Ne mogu ove godine da propustim Rovinj. Prošle godine sam propustila odmor, ali ove godine ću da nadoknadim sve to što sam propustila. Od Boška uvek očekujem jarke boje, cvetne ili geometrijske dezene i neočekivane stylinge za odela, čime on pokazuje da se odelo može nositi od jutra do večeri i da u svakoj prilici može da izgleda prikladno. Ne pratim slepo trendove, ja volim da izgledam moderno, ali uvek pogledam šta imam u garderobi i onda sve to novo što kupim, ja nekako prilagodim onome što već imam i onda sve tako. Mislim, nikada mi se nije desilo da obnovim celu kolekciju za tu ovaj, sezonu, nego naprosto ima stvari koje nosim i po 20 godina, neke, ne baš možda, ima neke stvari, naročito obuće koja ima po 10 godina, jer kad jednom kupiš jednu dobru cipelu ili čizmu, ne nosiš je stalno, ali je, uvek je se rado vratiš. Imam jedne Valentino cipele, pa ima sigurno 8 godina od kad sam ih kupila, možda i 9, kad su se prvi put pojavila one sa onim nitnama. Evo, one su i dan danas super, čak ih i moja ćerka nosila za matursko veče. Kažete mi, kako se posećujete naše svetske brende? Da ti kažem, ranije sam to mnogo više pratila dok sam išla lično isto da izveštavam. Sada onako, kada uhvatim priliku, ali sada se dosta to informisanje o modi prebacilo na digital, znaš, i na portale i na društvene mreže, na Instagram, tako da vrlo ti je dostupno, stalno ti izleće neke, nešto što se nosi, neke nove kombinacije, neko stalno nešto postavlja, ali ja se generalno o tome što je u trendu informišem kad pođem u kupovinu i onda uđeš u prodavnicu i vidiš apsolutno sve što je novo. Da li su to odela malo predimenzionirana, to što je sad u trendu, da li su to korseti, dosta se nose korseti, da li je to sad ovaj izduženi špic na cipelama, tako da... Ekipa WhatsAppa posjetila i premijeru filma Ne igraj na Engleze. Ovo je, nažalost, poslednja uloga Marka Živića, a film je nastao po istoimenoj hit predstavi koja se igrala 14 godina na maloj sceni Beogradskog dramskog pozorišta. Film se mnogo razlikuje u odnosu na predstavu sa jednom glavnom stvari, a to je da ono što je bila energija nas trojice glumaca u predstavi je ostavljena u filmu i preneta u film. To je bio glavni cilj.
a potom da se neke dodatne priče, pozadinske priče, bočne priče, junaka i cela ta nova priča koja je, je film izašao iz dnevne sobe i dešava se u celom gradu, da se to doda na pravi način. A zašto je trebalo toliko vremena da se predstavi publici? 2019. snimljen, ako se ne varam, a tek nakon 3 godine... Ovaj film nije podržan od institucija kulture, sami smo ga finansirali, tako da to je usporavalo stvar. Korona dodatno, što je bila možda i srećna okolnost, jer za vreme korone su autori imali prilike da pogledaju više montaža, da se bave filmom na dobar način, da pronađu film. Zbog toga. A ovo je poslednja uloga Marka Šimića. Da. Kako je bilo sarađivati sa njim i kako je sad gledati ga na platnu? A to ćemo da vidimo, mislim, ja sam, Marko je moj kolega iz Beogradskog dramskog pozorišta i dugo smo joj radili i igrali ovu predstavu i njegova ideja je bila da se snimi film. Kako je bilo? Marko je čovjek velike energije, veliki profesionalac koji se 100% davao i poslovno i privatno. Očekivanja. Očekivanja su uvijek očekivanja. Dakle, kad su očekivanja, onda ne znamo kakva su. Mogu biti dobra ili loša, ja se nadam da će biti dobra. No, kad bi ja znao odgovor, onda bi igrao upravo što oni igraju u filmu, igrao bi loto, igrao bi ove klađenja, jer bi onda znao naprijed što se dogodi. S obzirom da ne znamo, onda pogledamo film pa ćemo znati. Šta vi očekujete večeras od filma? Super je film, ja sam već gledala. Super je film, da, tako da nemam očekivanja, već sam pogledala i znam o čemu se radi. I ja sam pogledao, ali dobro. U svakom slučaju, najvažnije kritika, naravno, publika. Ako je publika zadovoljna, onda smo pogodili. Ako nije, onda smo mašali. A kako je bila vaša reakcija kada ste prvi put pogledali ekran za film? Pa, kako bi vam rekao, ja sam prvo iznenađen bio, pardon, ja sam iznenađen bio što se uopće to moglo prebaciti sa pozorišne predstave na finsko platno. To je jedna stvar. Druga stvar, kako bih rekao, tehnički je vrlo zahtjevno da se napravi praktički 2/3 filma u automobilu koji se kreće. Jer to je, znate, inače kad se radi, onda se stavi na trailer, pa auto ide gore, onda kad vozač vozi, onda priča pola sata sa suvozačem, on ide po krivinama i tako dalje. Dakle, tehnički je bio zahtjevan, snimatelj napravi izvrstan posao i mislim da je dobro snimljeno, vidjet ćete i sami. A osim toga mislim da će se svak pronaći u jednom segmentu filma i to je dobro. A s obzirom da se film radi za publiku, mislim da će se svi dobro. Može. Molimo ti se da dođe X na poluvremenu. Čuo sam te, Moronu, razmotrit ću tvoja mole Pepsi. I kjesta kraju Amine. Šta ti, Matina, šta piš? Dva puta Mary, jednom fixer. O, to je život. E, znaš što je nezgodno? Jedan od vas dvojice će isto da kupi. Kažite. Kako su očekivanja večeras? Pa, šta da vam kažem, to je predstava koja se igrala jako dugo u Beogradskom dramskom pozorištu, koju sam jako volela. To su moje kolege iz pozorišta. I nekako mi je bilo prirodno i normalno da prihvatim i ovakvu ulogu kakvu sam prihvatila prosto iz kolegijalnosti i da im pomognem. Evo još jedno, samo Marko Živić poslanja njegovog uloga. Koliko će biti teško ugraditi? Jako. Jako će biti teško. Mislim, bez Marka i Beogradsko dramsko pozorište jako osiromaše. A javi se. Pa 100 puta sam ti rekla, ne igraj na Engleze. Elma Sinanović zadužena je uvek za dobar provod u prestonici. Tako je bilo i ovoga puta, mi smo je posjetili pred početak njenog nastupa. Krenulo te ovih dana, nova pesma, evo sad na slavu nastup. Jeste, pa evo otvaramo sezonu, prvo gostovanje na Riveru,
biće top večeras, vidim i puno je, tako da to je to. A kakve su reakcije kada čujete vi pevači nekako da kreće ta letnja sezona uveliko? Jel se onda hvatate za glavu, znate da je više posla ili se nekako rada? Ma ne, kakva glava, ja obožavam da radim živu svirku, svi znaju da ja najviše volim u stvari taj kontakt sa publikom i ja svakako se radujem kad krene ta sezona i nekako se radi se više. Hoće čuti publika večeras novu pesmu? Hoće, naravno, premijerno večeras na Riveru, pevamo Lagala sam. Kakve su reakcije? Odlične su reakcije, ljudi su se onako malo iznenadili jer pesma je drugačija, nije baš ovaj moj neki stil, ali su pozitivne svakako reakcije, tako da srećna sam što sam što je pesma krenula i što se sluša i bit će to dobro. Ti si jedna od retkih, videla sam toga dana, ja ne znam ko na društvenim mrežama nije podelio tu pesmu, stvarno, sjećate pa nadalje. Pa hvala svima, videla sam skoro pa i najviše kolega je to podelilo. Volite kolege, Elba. I da znaš da me vole kolege i da me poštuju i to je poštovanje i ta ljubav je zaista obostrana i to nije sad fraza. Ja zaista poštujem svoje kolege i nekako ih ispoštujem i ja njih, tako da uzvraćena mi je i pažnja i ljubav. Kako ćeš da nadokneš nedostatak elemenata sa spota ovde na slavu večeras? Neka improvizacija mora da se... Ne, bez tih elemenata sa spota. Pevat ćemo, bit će veselo, otpevat ću naravno sve moje najveće hitove, pevat ćemo i nešto tuđe, ja nemam problem s tim i da neke tuđe pesme otpevam onako koji su veliki hitovi, tako da bit će dobro. Biće ruda žurka. Nedostaje mi zlato nekako, ali opet siješ. Ja ne mogu, dojadilo mi je više da nosim. Stalno neki, i menadžerka me kritikovala kao gdje je nakit, rekao, ovog puta u sefu. Dobro ti stoji nakit, ali dobro, siješ ipak. Pa ne mogu, neke stvarno preteram, pa, a do duše malo su me na društvenim mrežama prozivali zbog toga, pa ja nekako sam, ajde, rekao neka jednom mi da prođem bez tog nakita. A mnogo volim nakit i mnogo volim žuto zlato. Dragi gledaoci, nažalost, stigli smo do samog kraja današnjeg druženja. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme, samo na Red TV-u. Prijatno!